ako zaista imate hrabrosti da se borite za slobodu, onda se vidimo 17. marta ispred hrama Svetoga Save. Za srpske podele sada nije vreme. Bez obzira da li ste monarhisti ili republikanci, liberali ili konzervativci, bez obzira da li ste glasali za naprednjake, socijaliste ili neke opozicione stranke, ako vam je stalo do Srbije i Kosovskog zaveta, ako nećete da budete poslušnici zapadnih ambasadora u svojoj rođenoj zemlji, ako nećete da se postidite sutra kada stanete pred Boga, Svetoga Savu, kneza Lazara i sve svete Srbe, onda dođite 17. marta ispred hrama Svetoga Save da pokažemo šta mislimo o briselskom ultimatu. Ispred hrama, koji nije gradio jedan čovek, već generacije Srba, ispred hrama koji je u stvari gradio sve nas, bitno je da se podsjetimo. Srpska snaga leži u našoj veri u Boga, u Svetosavskom i Kosovskom zavetu, u našoj spremnosti i odlučnosti da ne trpimo poniženja i uvrede, u našoj žeđi za slobodu. Zato dođite 17. marta da one pokolebane i uplašene ljude ohrabrimo da se ovaj ultimatum odbaci. Dođite 17. marta da pokažemo da smo slobodni ljudi. Dođite 17. marta da pokažemo da smo Srbi, dostojni svojih predaka i dostojni svojih potomaka. Kako radili, tako nam i Bog pomogao. A moj današnji gost je moj dragi prijatelj Slobodan Janković. Slobo, pomaže ti Bog i dobrodošao u podcast Kod Brane. Bog ti pomogao i bolje te našao. Evo, ja sam malo na jedan čudan način otpočeo ovu našu emisiju, ali mislim da je razlog vrlo važan. Šta ti misliš o tom skupu koji treba da bude 17. marta? Evo, pre početka ove emisije upravo smo razgovarali da te naše mnogobrojne podele treba da ostavimo po strani. Naravno, pa evo da kažem i direktno u kameru, brate i sestro i dame i gospodo, ne ultimatumu, jer kako ćemo drugačije biti slobodni ljudi. Kada razmišljam o ovom ultimatumu, skoro sam držao jedno predavanje u Finskoj o srpskom identitetu. Oni imaju jedan kulturni festival kao što mi imamo u Tršiću, posvećen Vuku Karadžiću, tako je i njihov prosvetitelj, taj Runeberg, rođen u jednom mestu koje se zove Jakobstad, na ivici polarnog kruga, i tražili su, pošto je taj prosvetitelj između ostalog prevodio slaveno-serbsku pesmaricu Vuka Karadžića sa nemačkog, da neko dođe da im priča o srpskom identitetu. I naša glumica Jelena Mila, koja živi u Švedskoj, koja je povezana sa njima, me pozvala, išli smo oboje tamo i pričao sam o tome i onda sam se zamislio na trenutak i ovom ultimatumu i svemu u trenutku u kome živimo i vidim jednu prostu stvar. Istorija ima smisla, apsolutno, i pokazuje da smisao postoji u svemu što se dešava. I jedan od tih, da ti kažemo, događaja ili momenta u istoriji koji pokazuju taj jedan smisao viši koji se pojavljuje stalno, jeste i trenutak kada definitivno se Srbi opredeljuju za pravoslavlje. I to je ono kada se dešava sabor, tako 1221. godine, i kada Sveti Sava drži slovo o dobroj veri, odnosno o pravoslavlju, gde se definitivno opredeljujemo, znači, za istok, a istok znači na slovenskom i izvor, dakle ono što je izvorna ili prava vera, pravoslavna. I kakav je to istorijski trenutak? Pogledajte, Srbi su tada okruženi sa svih strana neprijateljskim silama. Imamo na severu Bugarsku državu, rimokatoličku, u Carigradu vladaju Latini, ne Vizantije. Vizantija je rasparčana, postoji Vizantijsko carstvo u Maloj Aziji, zato je Sveti Sava išao u Nikeju, postoji Epirska despotovina, to su male države, slabije, pola grčke države Latini, na zapadu naravno već, je tako, Papa, Germani i tako dalje, razne italijanske države. Bugari, preko njihovog cara, prilaze Latinima privremeno. Dakle, mi smo u potpunom okruženju.
i naizgled neracionalno biramo pravoslavlje. Šta se dešava kao rezultat toga? Procvat srpske države. Pazite, srpska država počinje da se širi, počinje da jača u svakom pogledu, kulturnom, razvijaju se, tako, domaća arhitektura, posebnosti kasnije u slikanju, cveta srpska književnost, širi se srpska država. Dakle, na svakom mogućem planu dešava se procvat. Čak i u oblasti medicine, jer Sveti Sava pravi Pa bolnicu prvo u Hilandaru, kasnije u manastiru Studenice. Jeste. Dakle, vi imate jasno da kada birate slobodu i kada se borite za slobodu, vi ćete dobiti nagradu. Kada se ponašate suprotno, imao sam sad, evo, bio sam u Budimpešti službeno i bio je jedan naš mlađi čovek iz jedne nevladine organizacije, nije pričao loše, moram da kažem, mada od njih uvek očekujem nešto što nije dobro po Srbiji i po Srbe, ali dobro. Bio izuzetak i sad on pita, pa šta da radimo, kako, ja nisam za vlast, tako dalje. Mu kažem, vidi, kad si na polju, ti se boriš za svoju državu i svoj narod, ne za vlast. Ne moraš ti da vičeš dobra je vlast, nego se boriš za ono što je naše. I gledao sam i na više skupova generalno, pošto takav je posao, putujem relativno često u inostranstvo, na skupove gde učestvuju ljudi iz Balkana i drugih država. I vidite jadne Makedonce. I sad dođe, evo baš ovde u Budimpešti, i javi se Makedonac i kaže, pa evo mi smo promenili ime, dali smo baze, ušli smo u NATO, dajemo da pomažemo Ukrajinu, evo sve smo spremni, kao, pa hoćemo li mi više da uđemo u Evropsku uniju? I onda, naravno, ko odluče? Odluče Amerikanac. I jedan Escobarov zamenik kaže, bravo, treba da dajete još više. Dakle, nema kraja. Ako se već ponašaš tako, kao podanik, tako će te i tretirati. Nećeš nikada dobiti mogućnost da budeš uvažavan. Dakle, moraš da budeš dostojanstven, da se boriš za slobodu, pa ćeš nešto i postići. Odnosno, i Bog će ti dati. Pozicija Srbije naravno zavisi od ovog sukoba koji se dešava na globalnom planu. Evo, prošlo je godinu dana od počinjanja specijalne vojne operacije Ruske federacije na teritoriju Ukrajine. Svi su očekivali da će taj sukob da traje kraće, da će to Ruska federacija brže da uradi i tako dalje. Šta se to sve promenilo na tom geopolitičkom planu od 24. marta 2020... Februara. Ja se izvinjam, od 24. februara 2022. godine i na kulturološkom, i na političkom, i na tom civilizacijskom planu. Ti si par puta i bio gost u aktuelnostima na Happy televiziji. Više puta, da. Više puta. Evo, upravo sam juče saznao da je, sad da li je to tačno ili nije, da je stiglo naređenje od predsjednika države da se aktuelnosti smanje na sat i po vremena, a ne da traju po 2,5 sata. Pa to me i ne čudi, s obzirom da su aktuelnosti postale gledanije od njegovih obraćanja. Dakle, pouzdano znam ljudi koji prate koliko ljudi gleda određene emisije. Baš je bila emisija, poslednji put kad sam bio na aktuelnostima, počeo i on da priča, znači aktuelnosti su počele u 8, on je krenuo u 9 i ispalo je da više ljudi gleda nas nego njega. Naravno, to njegovu sujetu je užasno povredilo. Tako da, apsolutno, verujem da je to jedan od razloga. Drugi razlog je zašto? Zato što ljudi imaju prilike da čuju i drugu stranu, da čuju ljude koji su naklonjene Rusiji, istini, kako god, a to je ono što ne odgovara ucenjenom čoveku koji je na vlasti u Srbiji, naravno. Ja kad pozovem moju majku u Kraljevu i pitam šta radi tata, ona mi kaže, evo, svaki dan po 3 sata gleda aktuelnosti. Pa da, mnogi u Srbiji, zaista. I dobro, pa mislim, nije ni čudi, bolje da gledaju aktuelnosti, nego gledaju neke reality ili nešto slično. Da. 24. februar. Da, a niste slučajno rekli 24. mart, jer 24. mart je naravno početak agresije
na Saveznu Republiku Jugoslaviju, odnosno Srbiju i Crnogoru 1999. godine i u stvari to je bio Nikola Malović, je li tako, pisac. Jedan od Kateninih autora. Tako je. On je u jednom intervju napisao da je to bila prva bitka Svetskog rata. I to taj citat sam uzeo i stavio u knjigu koju spremam za vas, koja treba da bude završena ove godine. Tako da su promene počele ranije. 2016. sam objavio jedan članak pod nazivom Svetski trendovi od 2017. a sledeće godine, 2017. sam objavio članak pod nazivom koji je na engleskom World War III ili Treći svetski rat, gde sam pisao o tome da prosto trendovi svi koji se dešavaju na ekonomskom, kulturnom, političkom planu ukazuju da će doći do novog svetskog rata i tada sam stavio kao najizgledniji mesto gde će otpočeti. Postoje različita mesta, ovde pričamo o fizičkom mestu, kao Ukrajinu. Pa su postojale naravno i druge scenare, eventualno Bliski istok ili Pacifik, ali Ukrajina, sad se više ne sjećam i zašto mi delovala najizglednije i pokazalo se da je tako. Kada sagledamo generalno šta se dešava u svetu, naravno ovo sad vojne dešavanje, naravno i ja sam pogrešio, takođe sam očekivao da će biti mnogo brže, mislio sam naravno da će biti prvo mnogo više vojnika na početku angažovano, ne ovako mali broj, jer Ruska federacija je već tada imala oko 1.000.000 vojnika, tako da skoro 1.000.000, sada već ima i više. Mislio sam da će ih više biti angažovano, ali dobro. Evo, počet ću malo sa jednog područja koje je daleko od područja ratnih dešavanja. Pošto manje više svi pratimo šta se dešava na frontu, da li je Bahmut pao ili nije, šta se dešava severnije, šta u Zaporožju i tako dalje. Slučajno sam upoznao jednu devojku iz Čile, koja u Srbiji živi protekle 3 godine i sad treba da se vrati u svoju domovinu. I pitam je kako je život u Čile. Pa kaže, ako gledate internet ili neke emisije, divno je. A kaže, situacija je katastrofalna. I sad napominjem i slučaj, njen otac, kaže, pre 15 godina je ispred kuće ostavljao kola, spuštenih prozora, čak nekad zaboravio novčanik unutra, sve ostane na mestu i okej. Sad je otac podigao ogradu, brzo se uparkirava i zatvara, zato što je najobičajenije da maloletnici dođu, ubiju vas u momentu kad se parkirate, čekate da uđete u garažu, da bi vas opljačkali. Znači, čak i to, naravno, onog momenta kad upere pištolj, čovjek hoće ili žena da da novčanik i da se reši svega, da da ključe od kola, ali oni često i ubiju tako. I to je poprimilo neverovatne razmere. A kao odgovor na sve to, aktuelni predsednik Čilea namerava da izvrši masovnu aboliciju zatvorenika i da isprazni zatvore. Dakle, na vatru doliva još benzina. Sad pazite, to je Čile. Venecuela, zemlja koja je pre 10 godina bila zemlja gde su ljudi živeli mnogo bolje nego u vreme, pre dolaska ove partije. Sad je trenutno tamo Nicolas Maduro, predsednik, pre njega je bio, zaboravio se, Hugo Chavez, koji je Indijanac poreklom. Oni su jako poboljšali životni standard, ali zbog sankcija i tako dalje i unutrašnjih nemira, sad je takva situacija da ljudi love pse da bi jeli. Generalno u svetu, tamo gde Amerika i Engleska imaju uticaj, sve više se širi haos. Dakle, i bez rata, kao da je ratno stanje. Svetski rat, naravno, ova sama Ukrajina je samo jedno od poprišta, pošto je taj rat, naravno, i kulturni, on je i antihrišćanski, to je zaista rat između dobra i zla. Dakle, to može
sve jasnije da se vidi u kulturnim politikama, antiporodičnim politikama koje se donose u Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama, Velikoj Britaniji, tamo gde se promoviše, pazite, vi imate recimo, ovu emisiju pretpostavljam gledaju i naši gastarbajteri. U Nemačkoj, evo pričao sam skoro s jednim našim čovjekom koji živi u Nürnbergu. Mislim, dajem primere jer je preko primera mnogo lakše shvatiti šta se dešava. Vi imate, na primer, kompleks gde su vrtići. Ide normalno roditelji tako dovode decu, deca su tu i tu ima nekoliko tih zgradica gde su deca u vrtiću, a ima pored nekoliko drugih zgradica gde su deca koja su oduzeta roditeljima i koja tu žive do napunjenih 18 godina. Ja onda pitam, a njegova žena radi tamo. Ja pitam, dobro, a šta se dešava s tom decom kad napune 18 godina? Njih roditelji ne viđaju. Zabranjuju im da imaju kontakt sa njima. Pa kaže, svi znaju, tamo zaposleni, da oni mahom postaju prostitutke, kriminalci, narkomani, tako da. A niko se ne buni. Niko se ne buni, jer ako se bune, plaše se oduzeće i njima decu. Dakle, polako se zapadni svet pretvara u zatvor. Čini mi se da, naravno, daleko od toga da na istoku cvetuju cvećki, niti ja mislim da su Rusi bezgrešni i da je u Rusiji sve dobro, ali vi morate da pogledate ko predstavlja šta na simboličnom planu. Gde se pojavljuje, ako se pojavljuje sila dobra, gde je sila zla. I mislim da je ovde jasno da je Rusija više simbol dobra, borbe dobra protiv zapadnog zla. Pazite, čak i u terminima, kad pogledam istok, već sam rekao, izvor i mesto gde sunce izlazi, a zapad je mesto gde sunce zapada. Pa imate šta je Evropa i šta je Azija. Azija je zemlja sunca, ili, znači, to je asirski već jezik, sad pričamo o terminima kad su nastali, šta su značili, ili zemlja izlazećeg sunca, ono što je Japan, recimo, danas, a Evropa potiče od asirske reči Ereb, što znači zemlja tame. I, nažalost, Evropa je bila jedno vreme, u vreme hrišćanstva i pravoslavlja, mesto sunca, a onda je polako zapadala sve više u tamu. I danas postaje zaista mesto najgušćeg mraka. Naravno, ima projava svetla i tamo, ima slobodnih ljudi. Vi znate, pričao sam, ali pričali su drugi vaši gosti, naravno, i o tome u šta se svet pretvara, jer uopšte zbog mnoštva zla dolazi do rata. Poznati su gledalcima, tako, romani 1984. George Orwella i Vrli novi svet. I meni se čini da Zapad ide ka tom scenariju Vrlog novog sveta, a Kina ide u pravcu ovom 1984. odnosno društva Ink-Soca. Dakle, imamo ta dva jedna totalitarna modela i kada pogledamo Rusiju, mislim, sad naravno, Kina je dobra za nas, dobra za Srbiju i to treba imati u vidu kada govorimo o međunarodnim odnosima, o diplomatiji i tako dalje. Ali govorim da samo njihovo unutrašnje uređenje je daleko od toga da je nešto što je barem meni kao čoveku koji nastoji da bude slobodan, što mi je prijemčivo ili primamljivo. A kroz ovaj rat, sukob i žrtve, Rusija ima šansu da postane i zaista, ona to i sada već nosi, ali da sve više bude nosilac te baklje slobode. Da li smo zaista u predvorju Trećeg svetskog rata? Da li je Treći svetski rat otpočeo? Ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov jednom prilikom je uporedio ovu NATO intervenciju u Ukrajini, jer je jasno da u Ukrajini ratuje NATO protiv Rusije, sa vojnim intervencijama koje su protiv carske Rusije sprovodili prvo Napoleon,
a kasnije protiv Sovjetskog saveza i Adolf Hitler. Pa da, naravno da ima sličnosti. Napoleona su u svoje vreme zvali Antihristom, čak i rimokatolici. I kada govorimo o Napoleonu, treba znati da u to vreme sama Francuska, a u armiji su bili, pa kao i u Drugom svetskom ratu u Hitlerove armiji, nisu bili samo Nemci. Dakle, tu su ratovali i Poljaci, i Italijani, i Hrvati. Dakle, Francuzi čak. Većina Evrope, naravno i Francuzi, pa Francuzi su bili među najžešćim braniocima Berlina u aprilu i početkom maja 45. Dakle, čak je bilo i Šveđana, dobrovoljaca raznih, bilo i Engleza koji su ratovali na strani Hitlera, a tako isto i u Napoleonovoj armiji, a sama Francuska u tom trenutku je imala više stanovnika od Rusije. Dakle, negde početkom 19. veka Francuska ima oko 25 miliona stanovnika, Rusija 20 miliona. To je bila jedna neverovatna sila. Ljudi misle samo Rusija se tada odbranila jer prosto imala ogromno stanovništvo i ogroman prostor. Pa ne, ovih je bilo više tada. Danas mi imamo opet jednu koaliciju, naravno daleko jasno je svima da ratuju Zapad i Istok i da ratuju i vojske i Poljske i Rumunije, po znacima navoda dobrovoljci iz Sjedinjenih Američkih Država i drugih NATO saveznica, da ratuju tamo. Čak šta više, nažalost, postoje i Rusi, izdajnici, kao u vreme, u Drugog svjetskog rata, kada je bilo ona ruska vojska, ruska armija koju je predvodio zarobljeni sovjetski general Vlasov, koji su ratovali protiv Sovjetskog saveza, mada je tada to nije bila Rusija, bio je Sovjetski savez, treba napraviti malu razliku. Ali i sada ima, dakle, Rusa koji se bore na strani Ukrajine i ima Rusa koji u Srbiji, u našoj zemlji, postoje čak dve organizacije, jedna pronacistička, druga kao profašistička, koje su protiv, kako oni kažu, režima u Rusiji i zalažu se za slobodnu Rusiju koja bi bila u stvari potrčko Sjedinjenih Američkih Država i Zapada uopšte. Šta se desilo? Pokojni italijanski novinar, Giulietto Chiesa, koji je imao uvida u to kako misli i šta rade, kako ih je on zvao globalni gospodari, je pričao 2017. da su Amerikanci krajem 90-ih, ne Amerikanci, nego ta globalna elita, kako on kaže, globalni upravljači, da su krajem 90-ih mislili da je Rusija potčinjena, pacifikovana. I šta su svetski ratovi? Mi možemo da ih gledamo različito, sad pravimo malu digresiju. Ali ima jedno jako dobro mišljenje i jednog i neustaškog generala, a sa njim se slaži Giulietto Chiesa, pa i Carol Quigley, o kome sam pisao i u anglo-američkoj obmani, čovek koji je bio, između ostalog, učitelja Billa Clintona, profesor, na univerzitetu, a koji nije bio samo univerzitetski profesor, nego je bio i stručni savjetnik i CIA i američke vojske i bio je šef arhive, arhivatori, šef arhive tajnog društva, okrugli stolovi i tako dalje, koji je pisao da su u stvari ti svetski ratovi služe za pacifikaciju potencijalnog rivala. Pa je tako, u Prvom svetskom ratu pacifikovana Evropa, a u Drugom svetskom ratu opet Evropa i Japan. Sad, opet se uzdigla Rusija, uzdigla se Kina, tako, i svetski rat je način da se one pacifikuju ili da se izoluju, što im, hvala Bogu, ne uspeva. Podsjetim samo pre ovih ratova, pitao si me pričao sam o Giulietto Chiesi, šta je on rekao? Kaže, oni su procenili Rusija pacifikovana, a već negde 2017. bila je njihova procena, Kina će da prestigne Sjedinjene Američke Države i promaklo im je
u suštini ko je i šta je Vladimirović Putin, odnosno koja struja njega gura. Dakle, oni su verovali, s obzirom da on dolazi iz tog miljeja petersburškog, iz miljeja nekadašnje KGB-a, potom FSB-a, da su to ljudi koji s njima sarađuju i da mogu da se oslone. Pokazalo se da su se prevarili. Verovatno je u samoj Rusiji, u samoj ruskoj eliti je vremenom dolazilo do sazrevanja i oni su, što govori i sam Lavrov, pa i često govori Putin, a pisao je o tome i govorio ranije i pokojni Jevgenij Primakov, da je definitivno ta 1999. koju pominje Nikola Malović bila prekretnica. Da su oni tada počeli da razmišljaju šta se u stvari dešava i kakvi su planovi Zapada za Rusiju. Pa 2007. godine, tada mi vidimo najavu ovog svetskog rata, šta se dešava. Tada, kada Putin u Minhenu govori da je dosta više jednoumlja i da Amerikanci odlučuju o svemu i da moraju i drugi da se pitaju, dan ili dva posle toga, američki ministar odbrane, tadašnji Robert Gates, traži u američkom kongresu povećanje finansiranja i kaže mi moramo da promenimo strategiju, potrebne su nam velike vojske, jer sad je bila priča, borimo se protiv terorizma, potrebne su male specijalizovane jedinice, šta će ti velike vojske? Kaže ne, potrebne su nam velike vojske za rat sa velikim vojskama. Pa koje su to velike vojske s kojima Amerikanci mogu da ratuju? Kinezi i Rusi. Pa jasna je stvar. Dakle, tada su stvari počele pripreme. I 2008. je bila prva provokacija. Tad, kad je bila Gruzija, to je bila vojna provokacija, da se malo ispita ruska vojska, a podrška proglašenju nezavisnosti Kosova i Metohije je bila diplomatska provokacija. Dakle, opet smo mi ne svojom voljom umešani u ta svetska velika dešavanja. I onda, naravno, vremenom su stalno išle kako Rusi nešto traže, tako dobiju odgovor izbijanja krize, Ukrajina 2014. Oni su koristili arapsko proleće opet za neku svoju stabilizaciju. Kad su uleteli, je li tako, ruski odgovor na Ukrajinu bila je Sirija, njihova intervencija tamo 2015. godine i onda polako rat se širio, rasplansavao i sada već se očekuje da u narednih par godina otpočne rat i na Pacifiku. Jer treba se podsjetiti, ljudi kažu pa kako je sad, ti kažeš svetski rat, a ratuje se samo u Ukrajini. Kao da je rat samo rat oružja. Ali, pogledajte drugi svetski rat, 1939. je li tako? Imate, Nemci okupiraju Poljsku i ništa se ne dešava. Dešava se zimski rat Sovjetskog saveza i Finske, koji traje nekih 3 meseca, 3,5 meseca, to staje opet na nekoliko meseci ništa, pa onda na proleće 40. Nemci imaju blitzkrieg, uzimaju Dansku, Holandiju, Belgiju, Norvešku i Francusku i onda opet godinu dana gotovo se ništa ne dešava. Osim u Severnoj Africi, koja je sporedni front. Dakle, ne znači da mora da bude istovremeno više žarišta da biste rekli, otpočeo je prvi svetski rat. Ko će biti i ko je kratkoročni i srednjoročni pobednik i gubitnik, a ko će to biti na dugoročnom planu? Na dugoročnom planu definitivno pobeđuje istina. Dakle, i pošto ovde je Rusija nosilac slobode i istine i pravde, iako ona nužno sama i ne radi mnogo na tome, ali prosto ta borba doprinosi. Evo, samo jedan primer mali. U Africi dolazi polako, frankofonoj Africi, do isterivanja Francuza. Dakle, ustaju crnci u Centralnoafričkoj republici, Mali, u Burkini Faso, izbacuju francusku vojsku i zovu rusku. Izlaze sa ruskim zastavama i tako dalje. Ono što se dešava na kratkoročno, to je
jedno totalno podjermljivanje Evropske unije od strane Anglo-Amerikanaca. Dakle, oni hoće da jasno sada pokazuju ko je gazda, da tu nema više nikakve dileme, da Nemačka ima nekakvu autonomiju. U Nemačkoj uzgrad nije bilo ovoliko vojnika još od vremena hladnog rata, američkih vojnika, koji vrlo jasno pokazuju Nemcima čak ko je gazda, ko je šerif. Da se podsjetimo, preko 50 američkih kasarni na tlu Nemačke su postoje, a i u narednom periodu će postojati. Naravno. Od Drugog svetskog rata. Dakle, Nemci su i Nemačka je suštinski bila i okupirana sve ovo vreme. Pa sve vreme je bilo okupirano, naravno. To su naši koji su sarađivali sa Nemcima još ranije, imali prilike da čuju od njih samih, mada sve manje oni smeju tako nešto da kažu, čak i privatno. Ali na simbolično, na jednostavnom planu, znate, evo sad recimo dakle, kako sam dobro razumeo, na kratkoročnom, srednjoročnom i dugoročnom planu gubitnik je Zapadna Evropa, to jest Evropa. Evropa je gubitnik, da, definitivno. I prosto ona postaje robinja, mesto neslobode, mesto ne posthrišćanstva, nego antihrišćanstva. I prosto odatle će ta ona aždaja, tako biblijska, da rikne i da krene na istok. Naravno, kad će se desiti, sad to mi ne znamo, naravno, i zato neću ni da pričam o tome dalje, ali naravno, ja ne mogu da znam 100% da će Rusija da pobedi. Ja ne mogu da znam 100%. Ali ono što su trendovi ukazuju, prvo, Rusija ne može da izgubi ovaj rat, da pričamo o oružanom ratu, osim ako sama ne puca u sebe, mislim, a to neće da uradi. I samo je sada pitanje gde će biti granica kada rat stane, ako stane za par godina. I gde će biti ta nova gvozdena zavesa. To je sada pitanje. Da li će biti negde na polovini današnje Ukrajine ili će biti zapadnije ili će biti na Dunavu bliže nama. To je sad veliko pitanje i od toga u mnogome zavisi naravno i naš položaj sutra. Da li prisustvujemo, a to je rekao i Sergej Lavrov, jednom prirodnom uspostavljanju novog multipolarnog sveta i da je samo pitanje kada će politički zapad da tu neminovnost prihvati. I ako je to tako, po tvom mišljenju, gde će se deliti te interesne zone velikih sila i gde je pozicija Srbije i sa koje strane gvozdene zavese bi mogla Srbija da se nađe? Pa Srbija, ako čuva svoj identitet, ako hoće da opstane, a ona može da opstane samo verna svojim zavetima, onda u svakom slučaju, pa čak i u delimičnom ili u potpunom okruženju, treba da bude deo tog slobodnog sveta. Naravno, za svaku odluku se plaća cena. I za dobru, i za lošu. Ništa nije besplatno. To nema što. I sad najlakše je to reći, sad, kaže, ti sediš ovde, pa da, ali tako je. Pa evo, pa mislim, i u svakodnevnom životu, vi možete da izaberete u redu, zanima me samo use, nase, podase, prodaću se i neću da pričam ove stvari, pa imaću određene privilegije, materijalne i tako dalje, kako ću biti kao čovek, kako će me deca gledati, kako će me moja žena gledati, šta ću sutra reći Bogu kad izađem pred njega. Dakle, čovek mora da se bori, da bude ono zašto ga je Bog stvorio, a to je slobodno biće, da ima slobodnu volju, da koristi svoj um i razum i da izabere dobro, naravno. Sad kažem, gde će biti tu mesto Srbije? Sve zavisi od toga, po svoj prilici, ovo iznurivanje evropskog kontinenta, ovi ti globalni urotnici, što bi rekli Hrvati, globalni gospodari, kako god da ih zovemo,
taj ološ koji upravlja Zapadom, on prosto ne libi, za njih ljudski čovjek ne znači ništa. Tako da u tom smislu su oni spremni da žrtvuju i Poljsku, Moldaviju, tek šta je to za njih? Apsolutno ništa. I tako da je moguće da se rat proširi i blizu naše granice. Pogledajte, Bugarska ima 6. izbore. Šta to znači? Pa znači Bugari po običaju Postaće Bugari veći rusofili od Srba. Pa naravno, pa samo treba pogledati u istoriju i vidite neke analogije. Dakle, Bugari neće da se opredele jer još ne znaju kakav je ishod. Ono što je dobro za nas, od nas se ne traži da se opredelimo. I već to, u smislu da jasno podržimo ovu ili onu stranu, već da se držimo posle toliko rana i ožiljaka zagledani u sebe. I Rusi to shvataju kao podršku njima. Ne traže od nas sigurno Rusi sad da mi učestvujemo i da se mi krvimo, da krvarimo na njihovoj strani. A kaže, ljudi, držite se sebe, nemojte biti protiv, jer onda si i protiv sebe. Da. Dakle, nemoj sebe da izdaš. Kažem, ako krene taj scenarij, ako oni vide da, ako pokrenu Moldaviju, odnosno napad na Pridnjestrovlje, a već je Lavrov rekao da je napad na Pridnjestrovlje isto što i napad na Rusku federaciju, pa onda će rat da nam bude mnogo bliže. Naravno, niko ne voli rat, pa normalni ljudi su protiv, ali šta da radimo? Pa ne može svet koji, kako kaže, sav u grehu leži, ali zla se mnogo napunilo. I to i ljudi znaju iz iskustva, kad ima mnogo zla, prosto, ne to što neko hoće, normalan čovjek to neće, ali prosto rat izbija. To zlo na kraju dovede do samog rata. Sad, pitao si me za multipolarni svet. Evo, da pogledamo ovako. Multipolarni svet je već stvarnost. Pa pogledajte zemlje Bliskog istoka koje su bile tako tradicionalno američki klijenti koje sada godinama, već par godina odbijaju američke zahteve, sarađuju sa Kinom, sarađuju sa Rusijom, sve više, sarađuju sa BRICS-om koji je jedna poluformalna organizacija u kojoj je više od polovine čovečanstva. Šangajska organizacija za saradnju. Šangajska organizacija za saradnju. Pogledajte s jedne strane ovu farmakomafiju, farmaceutsku industriju, a onda imate Šangajsku organizaciju za saradnju koja je sad nedavno napravila kongres tradicionalne medicine. Pa da su bili, pričali su, nažalost bilo je online, ali svejedno učestvovali su ljudi i kineska medicina, indijska, ruska, tradicionalna medicina, šta mogu da urade, koja su njihova iskustva. Dakle, ne samo, izmislim tabletu, pa onda kažem, onda izmislim i bolest, tako za nju. Nego, ajde kako je stvarno da lečimo ljude. Potpuno drugačiji pristup. Dakle, pristup prema čoveku, što je bio nekad i pristup i na zapadu. Naravno, ti pregledaš čoveka, vidiš koji ima boljku, pa u skladu sa njim, kakav je čovek, kakav je njegov organizam, daješ mu lek. A ne ti praviš lek generički isti za svakoga. Takozvana 4. industrijska revolucija, Svetski ekonomski forum u Davosu, imali smo prilike tamo da slušamo šta oni govore. Yuval Noah Harari, jedan ideolog tog političkog zapada, nam objašnjava da ljude treba čipovati, da će veštačka inteligencija preuzeti sve poslove, da treba uspostaviti jednu svetsku vladu, jer jedino svetska vlada, jedina svetska vlada može da se bori protiv izazova kao što je ekološka katastrofa, ove pandemije koje su se tako slučajno počele da se pojavljuju u poslednje vreme. Kuda nas to sve vodi? Politički zapad, to u stvari je samo političko krilo te civilizacije koja nam dolazi i koja nam donosi određen sistem vrednosti koji mi, hteli ne hteli, moramo da prihvatamo. Ne moramo da prihvatamo, ali se nužno borimo sa tim zato što se promoviše i u našoj zemlji, nažalost, i onda svako se u svom životu bori sa tim raznim iskušenjima. Tako. Šta dolazi? Pa
naravno, ta dekadencija je krenula ranije, ali je ona, da kažemo, otvorena su širom vrata opštem padu na zapadu, kada se urušio Sovjetski savez, jer nije bilo više potrebe, tako da se ipak kakav takav konsenzus ili podrška zadržava u širem stanovništvu. I ko su, ajde malo da razmislimo, ko su ti ljudi koji vode zapad, da li je to, da li su neki ljudi koji su izabrani, neki ljudi koji ipak nisu korumpirani i tako dalje. Pa uzmete samo, evo, britanski taj Oxfam, to volim da citiram s vremena na vreme, koji prati iz dostupnih izvora kako je bogatstvo spram, jer oni uzmu koliko ima ljudi na planeti, pa na primjer 7, nešto milijardi, 7,4 ili tako dalje, u redu, koliko ljudi, pojedinaca, ima materijalno bogatstvo, koliko i polovina ukupnog svetskog stanovništva koja je malo manje bogatija. Pa onda sećate se, bilo je u jednom trenutku 8. I to je na osnovu dostupnih podataka. Pritom, mi ne znamo, jer javno nisu ti podaci dostupni, ko su na kraju fizički ljudi koji su vlasnici deonica ovih najvećih korporacija. I Vanguarda, i Street kompanije, BlackRocka, Blackstone i tako dalje. Ne znamo, ne piše. Samo piše u zemlje gde se oni nalaze, gde im je adresa, a ko su ti ljudi. Za one za koje se zna, znači tih ljudi nekad je 8, nekad je 20, nekad 40, ali šta je to? Pa to je faraonski Egipat. Kakva je tu demokratija? Da li neko zaista misli da taj čovek koji posjeduje toliki materijalni metak ima ista jednaka prava kao neki drugi? Da li je on učitelj, da li je rudar, čistač ulice, profesor na fakultetu, nebitno. Pa nema, naravno da nema. Kada razmišljamo o političarima, zašto uporno ljudi koji bivaju izabrani vladama, ali tako u tim zapadnim zemljama, donose odluke koje su protiv interesa većine stanovništva? Zato što oni ne odlučuju. Ne odlučuju ni u Italiji, ne odlučuju u Nemačkoj. Sama, tako, sećate se kad je bio onaj slučaj da su otkrili da je špijunirana Angela Merkel, da Amerikanci prisluškuju, odnosno njihova, tako, nacionalna služba bezbednosti i ništa. Da li je bilo izbacivanje američkih špijuna njihove posto? Ma ne. Apsolutno ništa se nije desilo. A šta bi sa Giorgio Meloni? Ti posebno pratiš italijansku političku scenu. Očekivali smo da će tu sada da nastupi neki otpor prema toj dubokoj američkoj državi, njihovoj politici i tako dalje, ali na kraju evo je Giorgio Meloni, šalje avione, kamione Ukrajini. Ne, ja nisam očekivao uopšte, nikada nisam rekao da očekujem promjenu u tom spoljnom planu. Čak sam rekao da na spoljnom planu se neće menjati, jer je ona u ostalom i dobila šansu da postane predsjednica vlade tako što je prvo ušla u američki atlantistički Aspen klub. Dakle, prvo se tamo učlanila, kažu, overila, pa je tek onda mogla zaista i na izborima da posle izbora postane predsjednica vlade. Ali ono promjene koje najavljuje i koje, evo, i pričam sa Italijanima koji očekuju da će se desiti, jesu na unutrašnjem planu neke. Znači, nešto može i postoji neka mala autonomija još uvek. Znači, na ekonomskom planu ne uspevaju sve ono što su hteli. Morali su da prihvate te evropske uzimanje u suštini kredita pod posebnim uslovima od strane Evropske unije, a kredita koje i sami daju. Ali neke stvari će moći malo da poprave i očekuje se da će da zauzdaju rodnu ideologiju i tu LGBT propagandu. Eto, to je nešto i to ono što sam iskreno i očekivao. Ne nešto preterano, ne može se mnogo šta očekivati. Italija se dugo opirala, bilo je puno različitih elita koje su se borile protiv Anglo-Amerikanaca. Mnogi su platili glavom,
poput Alda Mora, i raznih generala, vojne policije, vojske i tako dalje. Neki su platili tužioca i slično, neki su platili proterivanjem, kao isto predsjednik vlade iz 80-ih Kraksi, a neki opet time što su im pretili imovinom, zatvorom, kao što je Silvio Berlusconi na kraju, pa i sam Matteo Salvini. Dakle, nešto se može očekivati na unutrašnjem planu, ne na spoljašnjem. Sad pogledajte kakva je ta elita, malo da vratim korak nazad. Nama je dolazio ovde, sećamo se ovog bivšeg francuskog ministra spoljnih poslova Bernara Kušnera, koji se proslavio kao neko ko je bio filantrop, lekari bez granice i tako dalje. A njegova ćerka je napisala knjigu i objavila u Francuskoj, Natalie mislim da se zove, o tome kako je odrastala, kako je izgledao njihov život, i to je taj život tih 68-aša koji su ideološka deca tih koji zapravo vladaju zapadom. Ili njihova duhovna deca. Sad zamislite, majka i otac su se razveli vrlo brzo kad su ona i njen brat bili mali i oni sad plaču, kažu hoće da vide tatu i majka ih ostavi na sred ulice. I kaže, neću da imam glupo decu koja plaču zbog oca. I ode od male dece. Sva sreća niko ih nije odneo, ukrao, nego su ih pitali gde živiti i tako dalje. Piše ćerka koja je, mislim danas, ne znam čime se bavi i tako dalje, odrasla žena. Pa onda se majka uda ponovo, njen muž napastvuje njenog sina, brata od ove žene koja je napisala knjigu, i to godinama. I majka to zna i apsolutno ništa ne radi. Otac, uopšte ga ne zanima što se dešava sa decom. A taj čovjek postaje posle ministra spoljnih poslova, nama priča o demokratiji, vladavini prava, dolazi ovde, tako da bude visoki predstavnik takozvane međunarodne zajednice za Kosovo i Metohiju. To su takvi ljudi, monstrumi. Da ne pričamo o Bernard Henri Leviju i sličnima koji su se 77. javno založili za dekriminalizaciju pedofilije, gde su se zalagali, kako su rekli, za slobodnu ljubav odraslih sa decom od 8 napunjenih godina. Znači, monstrumi. To su ideološka deca tih globalnih vladara. Da li su njihovi predstavnici na najvišim slučajevima, kada kažu, pa mi treba, znate, borimo se protiv korupcije, treba da se borimo protiv korupcije, to je naša rak rana, naravno. Nepravda je rak rana naša. Ta nepravda, ali ta nepravda je i tamo. Neće nam oni pomoći se nepravda. Pa samo mi da se vratimo svojim izvorima, mi ćemo se izlečiti od tog raka. A ovi na zapadu su i sami zaraženi. Svojevremeno, imao sam prilike da slušam od čoveka koji je tada bio u vlasti, predsjednik Evropske komisije Barroso. I dolaze, pričaju, sad ne znam šta je više na dnevnom redu, i na kraju kaže, znate, ona privatizacija navede koju firmu, pa bilo bi dobro da ta i ta kompanija to kupi. On je lično uzeo novac, naravno, predsjednik Evropske komisije, da ta firma dobije taj određeni posao. Evo, ajde sad dođemo u poslednje dane. Šta se dešava aktualni slučaj sa javnim tužiocima, ove dve žene koje su sklonjene sa slučaja dan nakon što su što su uhapšene ove 6 ljudi u EPS-u. To je bila sreda. Dan kasnije, ambasador Evropske unije ili šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Giofre, čovjek neobičnih seksualnih sklonosti, daje intervju našim medijima i šta kaže intervju? Pohvaljuje predsjednika Republike Aleksandra Vučića i vladu Republike Srbije za reformu u pravosuđu. Drugim rečima kaže, bravo što ste sklonili njih. Pa da li, i sad prave se ludi ovi naši mediji koji su zapadni i američki, oni ne primećuju taj intervju. Ne primećuju da je uopšte zapad koji to direktno podržava, kaže, skloni ih. Sad sam imao prilike da saznam na ovom skupu u Budimpešti, recimo, a to nam govori o prirodi naše vlasti, da ona čuvena protivustavna odluka o smanjenju penzija iz 2014. godine, gde je Vučić govorio u martu, nećemo smanjivati penzije, onda kasnije te godine naravno smanjio, da je to tražila Evropska unija.
Slučajno sam imao prilike da čujem baš od čoveka iz evropskih institucija, jer je na kritiku o tome da oni nedovoljno pritiskaju Srbiju, rekao kako, pa evo oni ispunjavaju što tražimo, mi smo 2014. tražili da smanje penzije, smanjili su. Dakle, ne očekujte od njih dobro, ljudi, oni neće ništa, ne žele nama ništa dobro, apsolutno. Kako gledaš, evo, glavna tema je francusko-nemački predlog. Da li je to u stvari francusko-nemački ili američki predlog? Zašto oni sada toliko insistiraju da slome kičmu u Srbiji, da Srbija prihvati, da li potpisom ili da da usmenu saglasnost, da prihvata taj ultimatum? Od početka, od ustanovljivanja takozvanog visokog predstavnika, pošto imamo visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, a postoji taj predstavnik isto i na Kosovo i Metohiji, i formalno to može da bude Francuz, Italijan, Nemac, tako dalje, ali je uvek u kancelariji do njega šef Amerikanac, koji javno se ne pokazuje mnogo. Kad je potpisivan onaj izdajnički briselski sporazum 2013. godine. Jeste, 2013. Ko je bio u kancelariji pored? Pa opet Amerikanac. Tako je i sada. Isto sve vreme tu Gabriel Escobar i njegov zamjenik McDowell, njih dvojica su stalno tu prisutni. I kada su ovi razgovori o ovom ultimatumu, jer pogledajte čiji su, aj samo malo da se vratimo, to sam bio ispomenuo i na aktuelnostima, kažu francusko-nemački plan. Francuska i Nemačka su bili garanti, je li tako, prvo svojevremeno Janukoviću, da će biti mirno, da će se institucionalno rešavati sukob u Ukrajini, kada su izbirane demonstracije na ulicama, Majdan u novembru 2013. I oni su 2014. rekli, ma sve će biti u redu, evo, mi smo garanti, Francuska i Nemačka. I šta se desilo? Naravno, došla Viktorija Nuland, Amerikanka, rekla već šta je rekla, ali oni su poslužili u stvari da ga ljuljkaju, da ga smire, da ga pacifikuju, stanimo, sve je u redu, ne brine. Onda su bili Normandijska četvorka, pa sporazumi u Minsku, 2 sporazuma, 14. i 15. gde su opet bili Francuska i Nemačka, i onda vama Angela Merkel kaže, tako javno, da u stvari sve vreme je to bilo kupovina vremena da se Ukrajina naoruža i spremi za rat sa Rusijom. Oni su se spremali za rat sa Rusijom, za 3. svetski rat. Drugim rečima, francusko-nemački plan nije njihov plan, to je jasno anglo-američki plan. Zašto kažem anglo-američki, ne samo američki? Pa zato što sve vreme, malo da se vratimo nazad, mi imamo malo pa nam Englezi šalju signale, sećate se onih mapa koje se povremeno objavljuju 2017. 19. 20. kako treba Balkan da se promeni, menjaju se granice. Oni smatraju da igra nije završena, da još mogu ovde svašta da rade, da nam prete i da te granice dodatno treba menjati. Dakle, i ovaj plan je američki, a treba ga razumeti naravno u tom ukupnom, ovom 3. svetskom ratu, da oni hoće da u potpunosti slome kičmu Srbima, da se krene na realizaciju toga da mi ne kontrolišemo ni jedan strateški pravac na Balkanu i da faktički postanemo jedna beslovesna masa koja neće imati nikakvog značaja, dakle srušili su pravoslavlje, srušili su Srbe za koje nikad ne znaš da li će da se aktiviraju na strani Rusa ili na koje Rusi mogu delimično da se oslone. Dakle, to je jasno, ne treba tu biti mnogo pametan, samo treba imati zdrav razum, biti razborit. Samo to. Evo tog sporazuma, plana, predloga, kako raznorazni mediji ga oslovljavaju, a u stvari postavlja, mislim da je najbolja reč za ovo što ću sada pročitati, to je nekoliko članova, da se radi o klasičnom ultimatumu.
Između ostalo, kaže, ugovorne strane, svesni svoje odgovornosti za održanje mira i tako dalje, pa između ostalog kažu u članu 1, strane će, znači misli se na Srbiju i na Kosovo, strane će razvijati normalne, dobrosusedske odnose jedni sa drugima na osnovu jednakih prava, pa u članu 2, obe strane će se voditi ciljevima i principima utvrđenim u Povelju Ujedinjenih nacija, kako licemerje, posebno onih o jednakosti i suvereniteta svih država, pazite, poštovanju njihove nezavisnosti, autonomiji i teritorijalnom integritetu, pravu na samoopredeljenje, zaštiti ljudskih prava i nediskriminaciji. Pa recimo i evo da pročitam još jedan taj član 4, strane će nastaviti da deluju polazeći od pretpostavke da ni jedna od njih ne može da predstavlja drugu u međunarodnoj sferi niti da deluje u njeno ime. Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Evo, to su samo 3 člana od 11 koliko ima ovaj ultimatum. I da se podsjetimo, zapadnjaci su rekli da ovo je gotova stvar i da ovde ni zapeta ne sme da se promeni. Dakle, to su stavili na sto i postavlja se sada pitanje i ja bih te zamolio da nam kažeš šta je ovo. Ne samo to, nego su rekli i da je Srbija, odnosno Vučić koji je bio tako u Briselu, prihvatila tekst. Ovo je jasno da je priznanje Kosova i Metohije kao države, odnosno albanskih secesionista kao nezavisne vlade, koja više nema nikakvih institucionalnih veza niti odnosa sa Srbijom. Dakle, to je jedna druga država koja slobodno bira u kojoj će biti međunarodnoj organizaciji, ima svoju vladu, a što sve ima polazište u Briselskom sporazumu, gde se integriše policija, gde se govori o Ustavu, a još preciznije u sporazumu o zajednici srpskih opština, koji svako može da vidi na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Republike Srbije, gde se još eksplicitnije poziva na Kosovski ustav, pa gde se kaže u jednom članu da će ta zajednica biti finansirana od strane centralnih organa vlasti, međunarodnih fondova i tako dalje, a može i od Srbije. Centralnih organa vlasti, a može i od Srbije. I tako dalje. Ono što je važno, dakle jasno je da je prihvatanje ovoga veleizdaje. A i zajednica srpskih opština je samo smokvin list te izdaje. To je ništa. Pa zajednica srpskih opština je predviđena da bude zasnovana na ustavu Kosova, ne na osnovu srpskih zakona. Dakle, na ustavu takozvane albanske države na Kosovu i Metohiji. I ona je ništa. Dakle, sama po sebi je ništa. Celokupan otpor Albanaca tome treba da posluži tome da sutra, kada oni donesu odluku u uspostavljanju nje, da onda Vučić kao čovjek koji je doveden upravo zbog toga kaže, pa evo, dobili smo ZSO, više ne možemo. Da se podsjetimo, to je čovjek koji je rekao da mi nemamo ništa, ni 1 metar kvadratni na Kosovu i Metohiji, i da kaže, učinio sam, postigao sam lavovski uspeh, borio sam se i evo, ovoliko smo osigurali za naš narod, a Srbija će pomagati i tako dalje, više ne može. I samo još jedna stvar. Član 11 govori o tome da ovde postoji još jedno kukavičje jaje, naravno. Što se često dešava kada su neki jako nepovoljni sporazumi po jednu od strana potpisnica, a on kaže, obe strane se obavezuju da će poštovati mapu puta za implementaciju, odnosno primjenu srpski, koja je priložena ovom sporazumu. Gde je ta mapa puta? Upravo je to ono što se očekuje da oni koji predstavljaju Srbiju potpišu. Dakle, tu mapu puta za implementaciju, odnosno primjenu. Jer vi kad potpišete primjenu ovog plana, vi ste potpisali ovaj plan. Šta će on da radi? Pa nismo potpisali plan. Čekaj, ti si potpisao primjenu plana, samim tim si potpisao i plan. Kako možeš da prihvatiš mapu za implementaciju nekog sporazuma koji nisi prihvatio? To je besmisleno. Pa, naravno, ali kako možeš? Onda si očigledno prihvatio taj plan. Naravno. Pogledajte, mnogi funkcioneri u našoj državi i u drugim državama
Nisu izbor čak ni tog nesrećnog Vučića ili nekog drugog predsjednika vlade, šefa države, kogod on bio, nego su direktno izbor od strane predstavnika ovih globalnih gospodara. Znači kažu, vidi, ovog čovjeka mora da postaviš za šefa televizije, za ministra energetike, tamo gde treba odbrane, policije i tako dalje. A sam premijer, kako postaje premijer? Kako je on postao premijer? A nije nužno. Naravno da ne mora da bude. Ali znači to se sad radi o ličnom izboru. Šta vi hoćete od sebe i na kojoj ste strani u ostalo. Dakle, već se zna danas, manje više, nije to nikakva tajna, da su Miki Rakić, u manjoj meri i Jovan Ratković, ljudi koji su tada bili u okruženju Demokratske stranke i Borisa Tadića, tadašnjih predsjednika Republike Srbije, učestvovali u stvaranju Srpske napredne stranke i da su to radili naravno u koordinaciji sa Zapadom, sa određenim službama na samom Zapadu. U tome je učestvovao, po mojim saznanjima, koliko sam ja čuo, i Bratislav Grubačić, ili Braca Grubačić, kako zovu, koji je jedno vreme radio i u Ministarstvu za evropske integracije, a koji je bio direktna veza, opet kako čujem, ja nemam dokaze, ali mi kažu ljudi koji ga poznaju, sa Centralnom informativnom agencijom, odnosno američkom službom CIA. Šta je obećao Aleksandar Vučić kada je rekao da hoće da stupi na vlast, tada bi dobio podršku? Pa obećao je upravo između ostalog i Kosovo i Metohiju. I to postaje sada jasno, sada dolazi završnica i kaže nam se prinuđeni smo, moramo, nemamo izbora. Nije tačno. On je prinuđen. Nije Srbija prinuđen. To je velika razlika. Dakle, lično on i ljudi koji su se ukaljali u njegovom okruženju. Slobo, kada je, mislim, Jovajndana ili oko Jovajndana Aleksandar Vučić na onoj svojoj dramatičnoj konferenciji za medije izašao i rekao da smo dobili neki francusko-nemački predlog koji je nepovoljan i tako dalje, on je rekao da ukoliko mi ne prihvatimo taj sporazum, da nam slede sankcije, kako je rekao na toj konferenciji, obustavljanje zapadnih investicija, uvođenje viznog režima i obustavljanje evrointegracije. Šta znače ove pretnje i ko to preti građanima Srbije? Da li građanima Srbije zaista preti politički zapad ili Aleksandar Vučić koji na taj način pokušava da uplaši narod da bi ono svoje obećanje koje je dao zapadu sproveo u delo? Pa on je to rekao baš 20. januara, baš na Jovandelj, i rekao da ima sastanak sa petorkom, predstavnicima Amerike i Ruske unije, i tad je to rekao najteži razgovori koje smo imali do sada, poznat je po tom njegovom prenemaganju i kukanju. I šta znači? Pa samo treba da kažemo, dobro, da li postoji neka granica? Dobro, čoveče, hajde se zapitamo, jer zaista sve na prodaju? Ili ti dete na prodaju? Jer su tvoji preci na prodaju, njihovo groblje. Jer zaista sve treba da se proda ako nam traže. Zašto? Zbog vize. Pa, jer nas nije sramota što naš narod, recimo, na Kosovo i Metohiji ima drugačiji pasoš. Jer nas nije sramota što žive kako žive, a svi se pravimo ludi da je srpska lista jedan od uzroka iseljavanja Srba sa Kosova i Metohije. Da je ovaj režim duboko ogrezao u kriminal. I u korupciju, i u kriminal svake vrste. Pa to, pazite, dokle god svi zabijamo glavu u pesak, bit će sve gore. Da li može da se desi neka vrsta ekonomskog pritiska na Srbiju? Pa može da se desi, pazite. Evo, recimo, navešću jedan primer, mi imamo blizu Pančeva dve nemačke fabrike, jedna je ZDF, druga je Brose, koje prave motore za električne automobile, Mercedes, BMW i tako dalje,
Bilo je planirano da se otvore još 2 linije, ali sad, proteklih mesec dana, saznalo se da će u stvari te 2 linije biti otvorene u Slovačkoj. Dobro. To može da bude i iz razloga pritiska na Srbiju, a može da bude iz drugog razloga što više objektivno nema ko da radi, nema kvalifikovanih ljudi u Srbiji. Sve ih je manje i u Hrvatskoj, Bosni, Albaniji, Crnoj Gori, Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje, jer se prosto ceo Balkan prazni. I šta se mi treba kažemo, pa dobro, evo, odreći ćemo se Kosova i Metohije, sutra odmah se postavlja pitanje Republike Srpske, Raške i Vojvodine. Odmah. To ide, pa to je jasno. Sulejman Ugljanin je pre 3 dana izjavio da na dnevni red treba staviti položaj Bošnjaka i Albanaca u Raškoj oblasti, to jest u Sandžaku, kako je on rekao. Pa naravno. To će odmah, pa ti pritisci kreću. Ali, da li može neko ko je prljav, u kome postoje različita dokumentacija šta je sve radio, čime se sve služio, da tome odoli? Pisao je skoro, ja ne znam da li Vladimir Čvorović ili Zoran Čvorović ili Vladimir Dimitrijević ili ne znam ko, možda ili Goran Đorić, ne znam, ali jednu stvar koja je vrlo tačna, da srpski narod može da oprosti svašta, ali izdaju ne. I mnogo bi bolje bilo da kada bi neko od njih mogao da kaže radio sam to i to i tako dalje, evo, više neću, ali naravno, nažalost, ja bih voleo kad bi mogli da budu, ali ta opijenost moći, koliko god bila mala u suštini, jer svi smo smrtni ljudi i svi ćemo jednog dana umrti na kojoj god poziciji da smo, ih sprečava da to urade. Sva istraživanja u prethodnih 6 meseci i agencija srpskih, ali i evropskih i američkih pokazala su da ukoliko je uslov ulaska Srbije u Evropsku uniju priznanje Kosova kao nezavisne države, 80% građana i više je protiv ulaska u Evropsku uniju. Dakle, imajući u vidu i one procente koje su na poslednjim izborima dobili i Srpska napredna stranka i SPS i sve ostale stranke koje su na izborima učestvovale, dolazimo do zaključka da bar 2/3 glasača i naprednjaka i socijalista su protiv nezavisnosti Kosova ako je to uslov da uđemo u Evropsku uniju. Iako nam se ulazak u Evropsku uniju uopšte i ne nudi. To je na nekom dugom štapu 2030. godine. Sada se postavlja pitanje kako neko ko upravlja ovom državom ne poštuje glasače svoje, dakle ne opšte mišljenje ovih 80% građana, ne. Mada bi predsjednik trebalo da predstavlja sve građane Srbije. Zašto politički zapad, to je ključno pitanje, zašto je politički zapad dozvolio da se toliko uruši stepen demokratije u Srbiji i da Srbija malte ne postane jedna nedemokratska zemlja? Pa zato što je to isto uradio prvo na zapadu. Zato što je to uradio u Sjedinjenim Američkim Državama, da imate čoveka koji efektivno nije predsjednik, a kao je predsjednik, zato što su nasrnuli na svoje državljane u Kanadi i drugde i tako dalje. Znači, prvo su to tamo uradili, pa su onda, naravno, što ne bi uradili nama. Tek za nas nemaju nikakve obzire, apsolutno. Ja sam ovde naveo nekoliko konkretnih primjera gde su radili protiv naših interesa. Pa setimo se samo bombarduje, ne pričamo dalje, ali i penzije i tako dalje, i tužioci, pravosuđe, dakle, u svakom pogledu rade protiv nas, a priča o Evropskoj uniji, pazite, od toga nema ništa, apsolutno. To je jasno, verujte mi, ja sam bio na toliko od tih skupova gde se priča o eurointegracijama. I jasno je svako ko želi da čuje da od toga nema ništa.
Ne postoji nikakav plan ni Evropske unije, ni Amerikanaca, da Srbija, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, da li će se sutra zvati kako god, ni bitno Tunguzija, da uđu u Evropsku uniju. Jer nema nikakvog objašnjenja, objektivno, ovo što je ostalo, plus Crna Gora i Albanija, nekih 15 miliona ljudi. Teritorija manja od Rumunije, 1% stanovništva Evropske unije, 1% stanovništva možda 3 do 4%, prostor 1% ekonomije, dakle nema apsolutno veze. To je jednostavno čisto politička odluka, oni imaju svoje razloge zašto, kakvu vrstu laboratorije prave na ovoj prostoru, zašto im je sve potreban ovaj prostor, zašto se donose ovde jedne odluke, a druge recimo u Češkoj, svojevremeno Slovačkoj, Mađarskoj i tako dalje. Ali zašto radi? Pa radi zato što je upravo pristao da bude neko ko će da ima namesnika, koji je u ovom slučaju Christopher Hill. Dakle, da li je moguće stvari promene? Pa naravno da je moguće. Ali ne možete sa čovekom koji je došao tu u dogovor da bude takav, koji je došao sa saznanjem da će imati namesnika, koji onda lupi i kaže javno, ljudi, pa vi ste Marva, ja sam ovde gazda, ja sam šerif. Vi ima da slušate. Ne može da bude, čak ne može ni ovaj. I onda, zašto sve ovoliko traje? Traje iz dva razloga. Jedan je, rekao sam na početku, da istorija ima smisla i sve što se dešava ima smisla i, nažalost, u nauci ono što preovlađuje od 19. veka je ono što je Darwin govorio, pa posle i Spencer još više, a to je da u suštini ne postoji smisao. Da se sve dešava ad hoc i slučajno, a ljudi su shvatali do tog 19. veka da postoji smisao. U svemu što se dešava, pa naravno i u tome kako deluje priroda, kako ljudi funkcionišu međusobno, organizovane ljudske zajednice, političke zajednice i tako dalje. Zato, s jedne strane, nas drži ono o čemu priča između ostalog i Vlada Dimitrijević, ta svetost te zemlje, Kosova i Metohije, suze Svetoga Save, cara Lazara i raznih naših svetitelja i ljudi koji su otišli pred Gospoda, a s druge strane, i između ostalog i zbog toga, potrebno je i Aleksandru Vučiću i svim onima oko njega da nekako ubede, da nas nekako prepariraju da mi to treba da prihvatimo. A na nama je da ne prihvatimo. Mi možemo da budemo okupirani, naravno, ali važno je da se ne složimo. Moraš reći, čoveče, ne zlu. Hoću da budem slobodan čovjek, hoću da budem dostojanstven, jer samo tako i moja deca će biti sutra ljudi, moći ću da ih pogledam u oči, i oni i mene, i moći ću da pogledam svoje pretke u osnovu. Srpska pravoslavna crkva se u saopštenjima poslednjih godina često javljala i govorila je da je Kosovo i Metohija sveta srpska zemlja i da tu nikakve niti predaje, niti podele ne sme doći. Sa druge strane, bar kada je ovaj briselski ultimatum koji je stigao, nemamo nikakvo saopštenje ni Srpske pravoslavne crkve, niti Srpske akademije nauka i umetnosti. Dve zaista izuzetno važne nacionalne institucije. S druge strane, narod je zabrinut, uplašen, a ne dobijamo nikakvo mišljenje. Ni za, ni protiv ovog ultimatuma koji je stigao. Šta je onda narodu činiti u takvoj situaciji? Ima različitih pristupa o tome kakva je značaj i uloga Srba i svaki narod ima svoje pozvanje i nije ni slučajno da se u Bibliji govori o narodima i tako dalje. Narodi će bit će iskupljeni, doći će i tako dalje. I tako da svaki narod ima svoje neko pozvanje i neki značaj u svetu. Ono što, znači mi smo brojem mali i prostor koji zauzimamo svetu je mali, spremno tako ukupne veličine same planete
zemlje. Ili kad pogledamo neke zemlje, koliko su velike, Rusija, Amerika, Kina i tako dalje, koliko imaju, kakva je njihova privreda, vojna moć i tako dalje. Ali ono što imamo, to je, mi imamo meku moć, ono što se pripisivalo Zapadu, što je na jedan način imao Zapad kao zlopotrebu, i to je imao prilike diskusiji sad i Miloš Ković u Americi kada je pričao sa Indijancima u rezervatima, koji kada čuju da je neko Srbin, oni se oduševe, kaže, jao, braćo, tako nas doživljavaju širom sveta. Ja sam imao iskustva, imao sam prilike da vidim u različitim zemljama da na nas blagonaklono gledaju. Baš zato što smo umeli da držimo svoj položaj, da držimo dostojanstvo uz niz problema, naravno. I ne kažem da je jedna od tih vlada bila apsolutno čista, ali opet smo umeli da kažemo ne za nešto što je ključno. I zato nas ljudi cene. Mi sada pretimo da izgubimo i to. Da postanemo jedna krpa. Kad postaneš krpa, prema tebi se i odnose kao prema krpi. To ne smemo da dozvolimo. Što se tiče naše crkve, crkva smo, mi znamo koji idemo u crkvu, da smo crkva svi mi koji smo, svi smo grešni, naravno, ali crkva su i narod, jer narod je taj koji crkvi kaže amin, koji treba da se složi, tako, s onim što kaže sveštenik. Ako narod ne kaže amin, džaba može da bude i patrijarh, mitropolit, vladika, nije on samo crkva. Dakle, crkva smo svi mi, a ovde govorimo o crkvenoj hijerarhiji. I o poglavarima, prosto oni su, oni se nalaze na vrh brda. Oni se nalaze na vrh brda. I trebalo bi da nam kažu šta misle. Ništa više od toga. Čak bih prihvatio da neko kaže meni je ovo u redu. Nema nikakvih problema, samo reci. Pa imamo onu narodnu da je ćutanje odobravanje. Patrijarh je rekao da crkva ne ćuti, da ne treba stalno da se oglašava jer živi na Kosovu i Metohiji, ali znate šta to znači? Pa crkva, Srpska pravoslavna crkva živi i u Buenos Airesu, živi i u pomenutoj Venecueli, pomenuli smo u ovom razgovoru, živi u Sjedinjenim Američkim Državama, pa to ne znači da je to srpska zemlja. Je li tako? Srpska crkva živi i u Minhenu, Berlinu, Štokholmu i tako dalje. Dakle, samim time što je negde prisutna, ne znači da samim time znači da se bori za očuvanje te svetinje kao srpske svetinje. Ono što je vrlo opasno u ovom ultimatumu jeste da se pomenje da će se time rešiti, da će se rešiti i status Srpske pravoslavne crkve na Kosovu. Da, to je neki član, i Metohiji. Čini mi se, ne znam da li 8, 9, ne znam. I, pa pazite, status je rešen. Član 7, drugi paragraf. Eto, status je rešen u okviru Republike Srbije. Ako oni sad prihvataju da im se rešava u okviru Kosova, pa onda prihvataju tako tu državu. Nazovi državu. To je jako opasno. I naravno, ja sam Ja verujem da će crkva izaći sa... Ja verujem da će izaći, ali to zavisi, to je i do nas. Zašto do nas? Koliko ljudi u našoj zemlji ide u crkvu i moli se Bogu? Treba da budemo i toga svesni. Da. Zato, jedan moj najbolji prijatelj mi je rekao, posle tog molebana 3. marta, kaže, hajde da mi budemo kao ona žena iz Evanđelja koja viče za Hristom. Viče i onda naravno, one koje apostoli govore, pa idi, mali nas ženo i tako dalje, a onda naravno Hristos je čuje. I usliši. Tako i mi da vapimo za Hristom, da molimo, onda će nam Bog dati. I onda će se i oglasiti pastiri. Na početku sam pozvao gledaoce i slušaoce podcasta da 17. marta se okupimo svi. Da zaista to nije ni mesto
ni vreme za bilo kakve podele, mislim da je to prilika da zaista ljudi kojima je stalo do Srbije i Kosova i Metohije, do nekih osnovnih ljudskih i nacionalnih prava i dostojanstva, da se svi okupimo i da zaista mislim da malo ohrabrimo ove naše uplašene, preplašene, da ne kažem ucenjene političare, da odbijemo taj predlog. Pa to je skup za to da sačuvamo slobodu, dostojanstvo, ne damo Kosovo i Metohiju, ne damo našu zemlju, ne damo našu decu, ne damo ni kopanje litijuma. To je u suštini poruka: čoveče, ne može, skloni se bre od nas, pusti nas. Ovo je naša država, borili su se za nju, mi moramo, dobili smo je, tako nasledili smo je, moramo da je sačuvamo i predamo budućim generacijama. To je to. Nije to nikakva specijalna politika, vlast, opozicija i tako dalje. Jasno je šta je. Društvena kriza u kojoj se mi sada nalazimo će prestati u onom trenutku kada Narodna skupština Republike Srbije ispoštuje volju 80% građana Srbije i ovaj briselski ultimatum odbije. Mislim da je vrlo jednostavno. Naravno, za godinu dana će ljudi opet izaći, opet će neko glasati za naprednjake, socijaliste, Dveri, DSS, Novi Stari, Zavetnike, Demokratsku stranku. Može i za SDS. SDS, evo, tako je, ja se izvinjavam. A ko zna, možda bude i bila neka koalicija na nekom nacionalnom patriotskom planu i tako dalje. Ali u ovom trenutku zaista nam je potrebno, čini mi se, jedinstvo. Reci mi, ne dao Bog da ovo prođe što je politički zapad zamislio, šta nam sledi? Pa naš narod imao je proteklih 200 godina u teškim situacijama su govorili pouzdamo se u Boga i u rusko oružje. To ne znači da nisu radili ništa, da su ćutali i skrivali se, nego su, naprotiv, bili delatni imajući ove dve stvari u vidu. Tako da, mi, ne do Bog da se to desi. Prvo mi moramo da jasno kažemo da bi izbegli upravo najgore scenarije, da bi izbegli krv, da izbegnemo stravične podele. One su već velike, ali ne treba da budu još veće. Baš zato i treba da izađemo 17. marta. Ako se, ne daj Bože, desi veleizdaja vlasti, prvo, ja sam uveren da će se crtati nove granice na kraju ovog rata o kome smo pričali i da sutra generacija koja bude bila u skladu sa zavetom svetosavskim i kosovskim, da apsolutno neće prihvatiti i da će promeniti situaciju. Slobodan, hvala ti puno na ovom razgovoru, a naravno sa nestrpljenjem očekujemo i novu knjigu. Tema će biti Svetski rat. Hvala ti još jedan. Hvala tebi. Hvala. Draga braćo i sestre, kao što rekoh i na početku, a ponovit ću to i sada. Ako imate hrabrosti da se borite za slobodu, vidimo se svi 17. marta ispred hrama Svetoga Save. Do tada sve vas pozdravljam sa krilaticom izdavačke kuće Catena Mundi. Mislite hrabro i osetite slobodu.